Evo, rekao bi da je danas na gradskoj stadionici, naravno vi niste bili ovdje prisutni na svim tim utakmicama, ali Radnički je ekipa koja je pružila možda i najbolju partiju. Na kraju je, i to vam se nije isplatilo. Pa dobro, jeste. Ako gledamo po broju šansi koje smo imali, sigurno smo zaslužili bar bod. Igrali smo protiv ekipe Indije koja je onako pismena, hoće da igra, vidi se da žele igru. Mi smo opet pokušali da ispariramo koliko smo mogli, nažalost promašili smo i taj penal i još jedne 4-5 izglednih situacija koje smo trebali da realizujemo. Težak teren za igru, ali mislim da je bila jedna dobra utakmica. U svakom slučaju, mi smo bili u nekom dobrom ciklusu nekih utakmica, pozitivnih onako rezultata. Ali eto, ovo sada se malo preseklo u principu, ali kažem, dali su momci sve od sebe, nema šta da im zamerim. Promašili smo i penal i dosta ti nekih šansi, nadam se da će se vratiti u nekim budućim mečevima. A pita se vaše kolegu, četvrti minut, taj gol, da li je on uticao na dalji razvoj ove utakmice, odnosno na vašu dobru igru? Pa, znate kako, mislim, u principu svaka situacija ili gol uvek nešto donese novo, znači možda menjaš neki taktički plan igre u tom trenutku, ali u principu mi smo nastavili da igramo kao što smo i planirali da igramo, znači smo mi došli da se branimo, mi smo došli da se nadigravamo bez obzira i na taj gol i da smo vodili 2-0, mi bi isto igrali, znači mi hoćemo da se nadigravamo i da igramo i ja od kad sam došao u Pirot mi se trudimo da tako nastupamo u svakoj utakmici, jer sad nekad to donese rezultat, nekad ne, ali kažem, nadam se da imamo zašto da se uhvatimo, što kažu da imamo dosta razloga za optimizam. Hvala. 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 Hvala.